Komić ne dođe i raze se. Komić ne dođe, ali koji je zato i raze se. Komić je što se jako. Ništa ne do sad trebao nam tako, kako trebao nati se. Jel je rođa? Koji je na pikač? Pa ovaj Lugavić, vezali mu ko kravi kad se oteli nešto. Fini ovaj unac mu. Milan Izajića! Znaš je koji je ovo, ba Lugo, ovo te Lugo iz Koprivu se. Može je mora pauza! Ja mislim ovo ovo u zrce koji mora će se vrati. Ovo je Perančić od mene, ono, malo što je bilo. Ja, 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 tvrd Peran. Peran, Zeća. Moj jedin se nalaze u Zeću, jedina. Slabo na orade ima, ili je rano još? Rano. Nije ni rano nedlja i ja bilo će na orade. Zeću se jedin, Hide i Peran, Envara, Mahmut Spahića. Još, pasni me se dobro probu, pičku neko na ligu. U tri vrata. Ni Garac, ni Sveta, Subašića i Stršća. O, pa nemoj Bubrek taj izgubit lopu. Evo ovako su pare, ovdje stani, ne idi od mene nikud. Do. Šta ima? Šta ima, Ara? Kako je izgubit? Kako je stac? Svježe mi izgleda što nas ulegu jutro. Bila je žestoka noć, a? Kore je sinoć bilo, nek dana što će biti. A ja sinoć bio hoću doma, neću jebom, ovaj nisam doba nikad. Nalazim se, jedan gledam. Neko kod dam, ako ostane, doću ovdje, ostaću do Boga. I neko neću ići. Na to nama treba za glas Boga. Boga. Evo, teži je ovaj Lugo. Ne mogu da jes, malo ješ. Teži je ovaj Lugo. Tomi se gođe raza sa. Tu su oni jarani. Ništa ovaj Lugo ne udara pičku. Ja, znaš kako pravda je potvorio ga. Vidio se s plastinim kako udara. Ja. Već neki hrč je, nemaj. Crni! Borac je on. Borna, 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 borna! Ajmo takva pauza, ovdje još je pauza! Što si onaj perac od tebe? Tvrd, tvrd. Ovo je Šironja, neći bro, dobro. Dobra je arena, Ivo. Hvala Bogu, danas izlađe, nije pa, nijako su meteorolozi na internetu vidjeli ste prikazivala sa 10% kiša. Ali oni gledaju. Odala je kurac, ja se gubo nisam vratio. Na svu sreću. Autoputom, ljevo. Pogriješili su, kiša se očekuje negdje oko 20 sati u čas. Oba dobra. Ne znam, nisam ga testirio. Znači prve ture s kamionom pale. Sižu sa njim nisam. Evo, nisam ja. Svi zvoj i osam gošiš u vlasti. Nisam urodio mu sudar. Lazite mi od ovo koji gledite u ovom u pomoć. Pozor, kako si dao, pozor, vidjel i prezir i išla. I mogu tako odnosno. Uzeo, radim mu sad sprat. Ovi su se odnosno, pa da mi se otimo. A čime si onaj dovu? Škripovca. Thank you.
Tumor će se pera na njih, vidiš. Tumor će se pera na ovom njih. Čega izjeba tako ga voti.